je 235, Dragana, puta 135. Sad šta je 135, 235, nemam pojma, ali naravno to je ta mjera, 135, 235. Koja je te premjera? Nemoj samo ti mjeriti tim minčima. Ja ne mogu više od Moći tebe. od komšije dole do... Ali ja ne mogu više ni od tebe ni mjeriti. Kako će biti 1,35 m dužina? Aj ti sad mene objasni. Ne, ti si rekla da je 135. Šta si rekla uopšte? Koliko je od poda do plafona? Ja jebi ga, ja ga skočim ovako. Još gore 275. Onda je 235 dužina, širina. Ali Miloša, ne možeš ti meni govoriti šta ću ja kupiti. Ja s tobom kupim uvijek bijelo. Schön bitte. Es ist 235 hoch, breit. genau. Breit, okay, danke. Vielen Dank. Jesam rekla? Ja sam tebi rekla. A? Šta? Miloše, neću da mi bijelo mogu, molim te promijeniti. Aj, izaber se neku onda boju, šta si mi izluđuješ, de? Ne biram ja boje, zelenu možda. Ti si gori čovječe od kakvog ženska. Više ove bordo. Neću crvenju. Kako stoji? Crvenu zavisu. Bordo? To pa mogla sam... Neku brdelu. A što ne bi kupila bordo? A što ne bi uzela bordo zavisu? Aj, uzmi. Da stavimo u kuhinju, ona nam je sivo drvenasto, bež. Ja s tobom više ne mogu nikako. Ajde, uzmi bijelu zavisu. Neće, me naljutiš, ja ću koji ti kupiti plavu. Koji još, dej reci? Pa gledaj šta si izabrao, evo. I opet bijelo. A, bijelo ti je profesionalna deformacija. Mogu li, molim te, ja izabrat zavis? Aj biraj, neću. Pa čovječe, ti se pravo petljaš, jel kod? Pa petljaš se u zavise, petljaš se u peglanje, petljaš se u sve. Pa ti se u sve, ti... A može biti i zavis ovako, a paravan sa strane ovako, što? Pa šta? Jedno duže, jedno kraće. Šta si ti uopšte zamislio? Pa to nije loša fora, što? Koja fora? Da mi jedno bude kraće, jedno duže. Što si mislila ti? Koju si mislila boju? Ne, okej. Ja volim noch bisschen auswählen. Ja. Ja koju god tvoju kažem, kod tebe mora sve biti bijelo.